Sa novi haos u zadruzi skandal Viktorije Mitrović, Marka Osmahčića i Ane Spasojević i dalje traje. Nakon što su nasrnuli na Anu, zbog čega su Viki i Marko kažnjeni, nastavile su se i skandalozne pretnje i uvrede. Priznaj šta si radila, Anakonda te vodila, uzela pare, govorila je Viki. Nju ni štakor ne bi, onda zna koliko je loša, dobacivao je Marko, Anakonda i na šljaku, nastavila je Mitrovićka. Ne zaslužuješ ni da krepaš, govorio je Osmakčić. Ja sam alergična, mene muškarac ne može da bije, glavu ću da ti otvorim. Živ nećeš da izađeš, rekla je Ana. Možeš samo da mi pre nego što te prebijem, rekao je Marko. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.